Dobrodošli ljudi u naš novi video. Današnji video prankujemo babu i dedu da smo se ja i Anja razveli. Ona ostaje ovdje s decu, ja uzimam kofer i idem za Vlastinicu, ću nabacam neke stvari i ću idem da kažem da saopštim mu i da od tad živim s njih, da mi Anja zabranila decu da vidim, da me previjela u policiju, da sam dobio zabranu prilaska i sve to. Idemo da vidimo njihovu reakciju. Znači, deda, babe, majka, idemo da vidimo reakciju. Uživajte u klipu. Sad ja zbog vas moram da idem u Vlastinice, brate. Idemo da napravimo show program. Uživajte, ostanite do kraja, lajkujte, komentarišite, subscribeujte se, zapratite nas. Mnogo vas gleda klip, a ne pratite kanal, niti da hoćete da lajkujete. Lajk ništa ne košta, udarite lajk. Ljudi, ja sam stigao u kuću da se malo loše vidi. Moram da sam kofer iz kofer da usa čekam u hodnik. U hodnik ću idem s kofer. Poneo sam kofer, nabacao sam stvari. Idemo. Ulazimo. Gledajte ti ovdje haos. Mora budem ozbiljan. Gledajte sad kako ću se priličim u ozbiljnog čovjeka. Dobro, ovo je mrak, 10, koliko je sati? 9 sati, vi ste polegali, be. Ma ne smo si ne polegali, nego ne mogu se osnaočare kad gledam televizor, mi nezgodno za to je. A ti? Odakle s taj koferat ideš? Od dom. Stefane, odakle ti je taj koferat? Od dom, bre. Stvari za puno su stvari. Toliko. Pa ko toliko? Sumnjiv si mi, bre. Od sutra živim s vas ovdje. Ovo je priča. Kako će živiš s nas ovdje sutra? Od sutra. Od sutra, kako? Pa ne ide više s mene, Janju. Kako bre ne ide više sa tebe, bre? Dobio sam zabranu prilaska, ne smijem ni decu da vidim ništa. Što, da te pa Anju poroboti? Pa nasilan sam bio. Iznervirala me. I sad nema više pristup dole. I sad nema više pristup dole i... 3 mjeseca zabrana prilaska. Ti nisi normalan, Stefane. Pa ne znam koje da radim sad. A deca? Pa nema 3 mjeseca, ne mogu se vidjeti deta. Ja bez decu ne mogu da živim. Pa ti ću tu apse odmah ćemo ti, ne znaš ti to je? Tebe ne tu apse, a ja moram da gledam decu, da vidim decu. Gleda se ne sekiralno ovo, njemu prijavu je. Jao, Bože, Bože. Zorane bre, kaži neku reč, bre, kaži bre neku reč. Kako ne može se urazumi, bre, ovoj dete, bre, da bude kako treba, bre. Ne bao sam ga. Pa ništa kako. Pa kako ništa? Pa će se razdvoje. Za 3 mjeseca on će nađe neku, za 3 mjeseca ona jadna ne može da nađe nikoga, 2 deca čuva, kude će traži? A on ovdje će se manda po Vlastinici i će traži. Pa mora nađem nešto. Ti nisi normalan. Pa ne ide, no kad ne ide, on pođeš. Stefane, slušaj me da ti ja tebe kažem. Da sabereš koferat. Ma nema bi policija meni dao kuću mu u apse, da si normalno. Ako ti ne dava policija u kuću, u stan. Ispred stan? Ima da nađeš stan i dole da sediš u Leskovac, a ne ovdje da mi sediš. Ja te ovdje ne primam u kuću. Trajko, a ti? Bez decu i bez Anju ja te u kuću ne primam. Ma kako to pa ako deću sam na ulicu da idem, u kola spijem. Idi si u kola. Pa ja ovaj kofer džabe ovaj kofer trkaljada Ja ću ovdje. ti da dem jedno ćebe, ću ti da dem jedan jastuk, spušti sedište i u kola si sedi, a ovdeka nemoj da me brukaš i ovdje da... Oni neće znajući kažu mora ovdje sedi, tu sam se preselio kao ovdje. Ne možda se seliš bre ovdeka, kako se seliš Na ljudi ovdje, na bre? komšije priče da Anja otišla u inostranstvo radi na 3 mjeseca. Ma nemoj, da oljagamo Anju, a ti da budeš... Neće go oljagamo, nas i radi. A decu kuva čuva? Pa s nju otišla deca. I će radi tam sa decu? Pa da. Strašna stvar. Ti li se sekiraš mnogo? Strašna stvar, ja ne znam šta se dešava sa tebe. A deda me podržava, gle. Pa deda te podržava što i deda ne je baš čitav. Onda je čitav, on ne bi te podržava. Nema kude će otići ovdje, dolje debaci. Slušaj čoveka. A ona hoće mi izbaci iz kuću, to će biti babo normalno. Ma čekaj bre, neću ga bez decu i bez ženu, je ti jasno? Ona će plaće, da. Pa ću plaćem da bome. Moj Jakov dole da sedi u stan, a tatko da mu sedi ovdeka. Pa ja kude ću? I Stefana i majka da se du dole po Pa ja ću pomoć na gore ako mi ne davaš u kuću.
U pomoć me možeš gore. Tako Gore. da работи повече време. Какво? Какво će работи? A какво će работi ovdeka? Pa deda mi ne dava, viš da mi deda dava u kuću. Deo, davaš li mi ti da budemo, ne? Можеш то да ти не дам време да ќе будеш. Slušaj čoveka. Jao, majko moja mila. Nego, ove stvari da mi raspremiš i da gi ubaciš tamo u regalo. Da gi spakuješ. Mkad. Da gi ispeglaš sve. Stefane, toj si nema veze. Ja ne smijem dole, odmah me hapsit čim otidem bre. A ti pa toliko ti stalo do Anju, briga te. Dole ispred stanu. Ti zbog decu. I zbog decu, a tu i decu je Anja rodila. Ne gi je rodila, ne znam kuj. Odakle znaš? Pa znam. Znam jer bila je ovde pri mene i znam. To je znam. Da je tu i decu Anja rodila, a ne ti. Razmišljam se Tako je. Po se razmišljaš, bre, ti što se da razmišljaš? dovedem drugu. Ozbiljno ti kažem. Le. Dovedem drugu, nego najma 2 deteta isto. U sve muke da... I ovi naši 4 komada će budu. Da Ozbiljno. si ti normalan, bre. Ma mnogo lepa. Ona me Anja zbog ostavila, ja te ne smijem kažem. Jao, majko moja mila. Ti da ti ja tebe Ne, ali kažem... mrtne, ima više ovo je zebanci, ja sam ozbiljan. Ja sam ozbiljna. Ovo što ti kazujem sad. Sad što ti kazujem, to ti je. Ti iz ovu kuću možda ideš kod tu i tamo što ima. Koja je lepotica, ti idi kod nju, a ovde mi dovedi Anju i decu. Šta će ti Anja da kad mene nema? A Anju i decu mi dovedi ovde dok deca malo odrastu, pa će si posle Anja nađe, pa će si ona nekoga otide, deca će si se dovde u kuću i toliko. Deo, ti, pošto sve vodi na tebe, baba nema prava da glasa, mogu ja ostanem u kuću? Ma nemoj. Nemoj. Ja i deda smo zajedno 52 godine. Pa džabe, on glavni, njega se vodi sve, ko ti? Maš, Onako mi je da je tamo sobu, ja ti spijem. Pola njegovo, pola moje. Ali više njegovo nego tvoje. Ne može da bude više njegovo nego moje. Nego ne može bude više. Tako što ne može. Pola njegovo, pola moje. Deo, stvarno je pola njega. Ja si pola tvoje, ja si dam moju polovinu. A i sad? Lele, i ti ne si Ja baš si čitan. dam moju polovinu, on mora nigdje da sedi. Čoveče, To je čo, a ti mi na ulicu me pustila, na ovo je ladno da izmrzne. ne na ulicu, pri tu što vikaš mnogo ubava. Pa to je si drugo, to ja ti idem radi reda. A neće radi reda. Neće će traži ona da se izdržava. Ti će spiješ tu, ja deda ti spijem u sobu tamo, u toplu. Ko ti fali tu i sama? Ne. Ne, ja bre, ne smem da idem dole. Čoveče, što si to zaradeo da ne smeš da ideš? Ovo tijela me u prevaru, 100 puti rekao. A što si go prevaraja? Pa posljednje mi se A ono. što si ti poubav od njuma pa si go nju prevaraja? Nisam mogla da izdržim. Lepa devojka. Lepa devojka. Zgodna. Kva bre devojka zgodna, kude ima sad lepe zgodne Ima. devojke i lepe babe, nije mi Ništa, jasno. ja ću idem onda u hotelu da u Lesotnice ja platim prenoćište, pa sutra ću se opravljam. Možeš. Možeš Ali da se ideš. spremiš na to, znači decu ne možda vidiš naredno 3-4 meseca. Kuj bre ti? Ti bre, pa te ne Ja davaju. ću idem dole pri njih, izvini. Neće te Anja tebe. Ja ću idem dole pri decu. Ću si sedim koliko hoću. Ću si dovedem decu i Anju ovde, ću platim taksi. Ću gi dovedem ovde i će si se do ovde koliko Anja hoće. I molim... No neće ona ovde više, vika da prevjeri. I decu ne dava, vika na sudu, vika decu da uzme. Možda se oprostimo decu. Ma ti nisi normalno, pa ja se neću decu odprostim. Pa taman ne znam kako da je. Ja imam zemlju da prokopam, a decu ima da dovedem ovde. Će me pušti li tamo da spijem s dedu ili koje? Da mi namestiš krevet, ajde. Ne, Ajde do sutra. ne. Možeš da ideš u hotel sa sve tija pandilji. Pandilji? Sa Nekav sve- kofer imam ja da nikakav. Sa sve tije pandilji možda ideš ti u hotel. Znači ide u hotel kad pare nema, kada treba se plati tamo hotel. Sve mi ostala je kartica života. Ali ima tu i lepoticu pa će mu plati. Sve mi ostale kartice u stan, ništa, gledaj, ja sam Jel ponesla. imaš lepoticu? Ma nema na pare, ja mu kreditiram. Le... U poslednje vreme me traži men pare za decu, ja im kupujem patike, kupujem ovo na tu švalerku. I sve me ošuška da nemam dinar. Ako je. Trebalo Sad to imam si sutra išao za do leba samo, imam i to je. Dobro, lep ti si. Anju sam ostavio bez pare, hoću na radi dole. Anja neće bude bez pare.
A nju ću ja da izdržim. Kako? Tako ću da dajem pare. Pošalju ti 500 € sutra. Ja. Da uzme ja neki dinar. Na moju karticu plati slobodno, na moja kartica ko nju. Na kubre karticu. Moja kartica ko nju, ću te Kubre dajem žiro. karticu sutra, Bože zdravlje. Bože zdravlje, samo da se dignem živa i zdrava. Na čas da ne pandrknem. Odo ja sutra sa sve pare ko danju. Ne, slušaj me. Ti dajem žiro račun od karticu, uplati samo pare, ništa ne si. Ne. 500 €. Ne. Na žiro račun ne uplaćujem ništa. Sutra prvi autobus hvatam za Leskovac. Pare Sigma. u džep. Ništa, koje se ja da idem u sobu vam da se rasprostri. Ne, u sobu nemoj da mi ulaziš tamo. Tamo mi je soba vruća. Razočarala si me, majke. Ne. Pa kude idem? Stefane, volim te. Volim te, razumi me. Ali to je da te podržim ne mogu. Protiv toga sam. Ponku, gde će spije, bre? Ovo je dedo, je normalna. Hoćeš ti sebe da spije? Tu i u kuću. Ima sobe prazne, ima kreveti i... Da si spijem. I kad spava ovdje, bre, šta ti je tebe? Ona nije normalna, ja znam šta je šta. Hoće i ti ide u hotel tam za kvop. Otkad se ti promeni tako da stvarno te pitam. Pare. Jao. Ali ovdje sutra će mi napraviti neki doručak, ću pojedem nešto, tamo ću trpim gladan cel dan. Neće trpiš gladan. Nego? Taj šulerka će ti da jedeš. Ma švalerka radi reda kad imam pare tu, a kad E nemam pare, ona neće. pa ne može sinko radi reda. A kako je Anja dosak, kako je Anja rabotila dosak? Ma, trpela. Anja domaćica, ja nisam domaćin, ne mogu više. Anja domaćica i domaćica ti ostane da ti ja tebe. Ona ostade da plače. Ja ću da ti kažem pravo sad da uzmem da vatim taksi i ću da idem dolu u Leskovac. Ja ti kazujem, ja ću idem Ti prije. nisi normalna, dedo, ovaj dva Ja žena, ću da se dignem... umjesto na moju stranu da je... Ja, dedu, čim je dedo uz tebe, eto Pa, ti ga deda... i da sam prevarija ženu, ti trebaš na moju stranu. Ne, A ne na Anje, ne, si. ne. Deda je uz tebe. Ajde, rasprostri mi tamo. Ne. Deda je uz tebe. Ajde, uzmi kofer da Ti me i nosi deda tamo s na sobom. čestu i sedite zajedno, a ja ću da zovnem taksi. Da mi nađeš pižamu i gaće da mi izvadiš i da Ne. ga obučem. Ne. Idem si. Idi si... Ništa, ozbiljno pitan, znači ne davaš da prenoćim. I kako znaš, deda ko ti dava ti prenoći. Pa deda neće ništa ću ti. Idi, bre, tamo sobo ima prazne. Hvala ti dedo. Idem u sobu Slavice, ovo što me ne zanimaš. Deda ko ti je rekla, a ja ti kazujem, ja se dizam, Kude ćeš be? ja se Stefane dizam. Idem Sedi tam me. da se obučem i da obučem jasnu i vatam taksi i idem kod Pa tamo. to ja daješ 5.000 za taksi će ti uzme. Ću da dajem i 10.000 za taksi. Lele, I majko, ću koliko ponesem voli da- Anju. Da li moguće toliko voliš I Anju? ću ponesem da ima dete dole da jede i decu da rani. A dedu će vodiš? Ne. Deda mi ne treba, on isto ti. Ja ću ga sad njega vodim u hotel da imam u spin da udaram aparate. Ti i deda ste isti. Dedo, čini maj ti u spin da udaram aparate. Radi noć. Ma nemoj, taksi radi celu noć, 24 sata radi. Pa to ne je hitna pa će raditi 24 sata. Kuj bre, Do 8 sati pravo deda. taksi radi. Bege, lege, Slavice. Taksi radi i ja imam 3-4 broja od taksi što me voze do groblje i ću pozovem jednog Babo, nema drugoga. ništa pravo deda, možeš se cirkuzu. Niko javi, sad ćete vozi noću. Bilo to ljudi za ovaj video. Ja se sinoć uspavao, kasno sam došao. Baba, znači morao sam da prekidam snimak za malo da dođe s taksi kod Danja Leskovac. Morali smo da kažemo o čemu se radi. Ako hoćete još ovakvih klipova, lajkujte, komentarišite, subscribeujte se. A mi se vidimo u sljedeći klip. Sretan Uskrs!